Poštovanje, gledate emisiju Reč po reč. Naša gošća je gospođa Zorica Janković ispred izdavačke kuće Knjižare Prozor. Dobrodošli. Hvala, hvala da ste našla. Povod za vaše gostovanje je nova, najnovija knjiga našeg kraljevačkog pesnika Miloje Radovića, Mala knjiga o velikoj žiči. Naime, vi ste urednik ove knjige, a vaša izdavačka kuća je zajedno sa manastirom Žiča i su izdavač, je li tako? Da. Pa šta je bila vaša motivacija da uzmete učešće u izdavanju ove knjige? Pa ovako, Mala priča o velikoj žiči, izdali smo je ove godine, kada smo slavili zapravo prethodne 2019. Slavili smo 8 vekova autokefalnosti Srpske crkve, 8 vekova postojanja manastira Žiče kao zaista pravog stožera Srpske pravoslavne crkve. Mislim da veći razlog ne postoji, sigurno su retki narodi koji imaju takav jubilej i divno je obeležiti je, sigurno znamo obeležena niza manifestacija, a mi smo kao knjižara smatrali da je pravo vreme za izdavanje ovakve jedne knjige. Prezadovoljni smo što su tu našu inicijativu prepoznali u manastiru Žiča, tako da knjiga nije samo u našem izdanju, nego i izdanju Knjižare Prozor i manastira Žiče. Mati Jelena, sestrinstvo manastira, od početka davalo punu podršku, blagoslovili su promocije, vladika Justin takođe sa njegovim blagoslovom, što je napomenuto na početku knjige. Ono što bih ja posebno želela da naglasim, knjigu je napisao naš kraljevački poznati pisac za decu, pisac za odrasle, poznati kraljevački bibliotekar, naš dragi prijatelj Miloje Radović, a ja nekako uvek to volim da pomenem, pošto već više od jedne decenije sam vlasnica knjižare i imamo jedan prostor, vrlo lep prostor, koji je opredeljen baš za književnost za decu. I onda mi vidimo koliko je to bitno kad ta naša dečica dođu, sa kakvim žarom oni traže knjigu, suprotno onom uobičajenom verovanju da su deci izgubili interesovanje za knjigu. Deca su deca i u prošlom vremenu i u današnjem vremenu. Samo što su jednostavno te ponude, ti sadržaji koji mi njima dajemo, koje plasiramo, agresivni. To njihovo interesovanje je tu. I oni kada vide knjigu, kada upoznaju knjigu, pogotovo knjigu koja je ovako bogata i lepo ilustrovana, ona sigurno njima privuče pažnju. Poenta je samo u tome da mi ne budemo malodušni, da se trudimo, da im nudimo kvalitetnu književnost. A knjiga Mala priča o velikoj žiči svakako to jeste. Evo, upravo smo juče dobili jednu divnu vest koja to potvrđuje. Na nagradi i pesničkom konkursu Gordane Brajević knjiga je bila u najužem izboru, vrlo značajnom pesničkom konkursu koja nosi ime po novinarki pesnikinji Gordani Brajević, koju zajedno, to je zajednička nagrada koju dijeli grad Aleksinac i Večernje novosti. Ne znam da li da kažem da je glavna nagrada, to još uvijek nije zvanično objavljeno, upravo i naš kraljičan je dobio, Dragan Hamović, što je divno. Znači, Dragan, koji je ranije bio u najužem izboru, i eto, Milojeva knjiga i naša knjiga, da kažem, u najužem izboru i zaista smo vrlo ponosni na tu činjenicu. I ne samo to, evo ovdje ispred nas su, mi smo namjerno doneli ove novine koje su se osvrnule na knjigu i to vrlo značajno, od politike kao našeg značajnog časopisa, Večernjih novosti, Liste danas, lokalnih novina koje su propratile brojne promocije i vrlo bitnog Žičkog blagovesnika, imam potrebu da ga ovako pokažem, zato što je i naslovna strana i ova strana poleđina zapravo su ilustracije iz knjige. Znači, Žički blagovesnik je maltene ceo broj posvetio knjizi Mala priča o velikoj žiči. Tako da smo zaista zadovoljni. To što smo mi kao izdavači, tu ubrajam i Knjižaru Prozor i manastir Žiča, prepoznali vrednost tog rukopisa i te knjige, očigledno je već prepoznat u kulturnoj javnosti. Koliko su knjige, kao što je ova, govorim o temi koju je ova knjiga obradila, značajne to za te mlađe naraštaje? Oni tek treba da se upoznaju sa nečim što je jako značajno, to je jedna čitava istorija njihovog naroda. Koliko, da li ste imali neku sličnu do sada? Zato što je Žiča zaista važna tema za nas, ne samo Kraljučane, naravno. Bilo je neki knjiga, recimo Moša Dalvić napisao knjigu koju svi znamo u izdanju Kraljevačke ove povelje, naše izdavačke delatnosti, Žiču, Ćalino, Čedo, ali ono, upravo se nadovezujem na ono što sam već malo pre rekla, naravno da je bitno i vrlo je bitno i čak smatram da odgovornost leži na nama odraslima, da mi takav tip literature i kvalitetne literature pre svega, ali ne samo to, nego literature koja se na tako ozbiljni sadržajan način
bavi našom prošlošću, da to je naš zadatak, da upoznamo decu i da oni u najranijem uzrastu saznaju o svojim precima, o svojoj istoriji, a ne da kasnije budu podložni tome da neko može da im plasira neku sasvim drugačiju istoriju. Vi ćete vidjeti na poleđini knjige koliko je naših istaknutih naučnih radnika, istoričara, profesor Dragoljub Danilović, tu ćete naći mišljenje akademika Svete Božića, Marka Pavlića, književnog kritičara, Rade Mišev, urednica Svetskog zvonca, još u rukopisu prepoznala ovu knjigu i toplo je preporučila. Jasno. Knjiga je bogata i sa, to moram da primetim, sa divnim ilustracijama. Da. To je isto dobro da se pomene, jer deca ipak na kraju krajeva, deci su prijemčive i dobre ilustracije, ali tako? Jeste. To je naravno vrlo bitno. Pored Mile Randovića, koji napisao jednu divnu poemu, koautor ove knjige, mogli bismo tako da kažemo, je slikar, ilustrator, opet poznati Kraljičin, Bojan Miljković, čovjek za koga Nikola Kusevac više puta izjavio da je sigurno najbolji savremeni ikonopisac u Srbiji, a Bojan je tako divno ilustrovao knjigu, i to smo negde više puta na promocijama pomenuli, učinio je svetitelje živima, doveo ih je među nas, učinio je da mi gledamo Stefana Prvovenčanog kako trči po jednoj livadi punoj cveća. On je tu, on je sa decom, približuje deci istoriju. To je kada govorimo o tom nekom likovnom delu. Onda se on potrudio i na različite načine, različitim tehnikama da učini to isto. Pa ćete onda, na primjer, vidjeti u pesmi, u delu, u poeme koja se zove Krunisanje, u kruni Stefana Prvovenčanog deo miljeja Bojanove majke. Znači, uzeo je iz njene kolekcije jedan deo miljeja koji je u kruni. U pesmi, zapravo delu pesme, zidanje žiče, trava je jambulija, koja je opet odlika nekog socrealističkog perioda. Znači, Bojan se potrudio, to je inače njegova karakteristika, da i tim različitim tehnikama deci približi taj period, približi to vreme, učini bliskim. Deca iz škole Živan Mališić Žiča, koje su učestvovali na prvoj promociji ove knjige u Cepisari manastira Žiče, imali su prilike da vide celokupnu izložbu ilustracija, to je zaista bilo impozantno u tako jednom lepom ambijentu, i oni koji su imali prilike da prisustvuju promociji uopšte. To su bile dve izložbe celokupnih ilustracija iz knjige. Nažalost, ilustracije su velike, tako da nisu baš zgodne da se nosi i da se vidi. Jasno. Kao što smo napomenuli, knjižara Prozora, čiji ste vlasnik, postoji dugo, je li tako? Da, već 12 godina. 12 godina, to je lepa tradicija, a nedavno ste u izdavačkim vodama. Ovo je, pretpostavljam, jedno u tom smislu vaših prvih izdanja. Da, da. Odakle interesovanje, to je u današnje vreme, mora se reći, neka vrsta podviga da sada uplovite u te vode, da učestvujete i u izdanju knjiga? Pa, puno toga se u životu desi, možda slučajno, možda namerno. Ta prva knjiga koju smo izdali, ona je knjiga Srbije u Švajcarskoj, to je Švajcarci u Srbiji. Ona je izdata povodom gostovanja Oskara Freisingera, istaknutog švajcarskog pisca i političara, čoveka koji se jako mnogo zalaže za prava Srba u Švajcarskoj. On je bio naš gost, ja mislim, to je bilo 2018. godine. To je bila naša saradnja sa izdavačkom kućom, prevodilačkom kućom i knjižarom Stani iz Badena. Oni su njegovi veliki prijatelji, kao i uopšte ljudi iz ambasade naše u Švajcarskoj. I oni su došli sa Oskarom i nekako nam je bilo, ipak da ovdje gost na tako visokom nivou, mi smo prosto napravili, hteli smo, to je počelo ne sa nekom namerom da bude prava knjiga, nego eto da napravimo jedan pregled, nešto što bismo mogli i njemu da damo kada bude krenuo. Istorijat odnosa Srbije i Švajcarske unazad 100 godina. I onda se ispostavilo da su to mnogo veći i ozbiljniji odnosi, i eto tako nekako nastala je ta prva knjiga, a onda uvek gde je prva, tu i druga, evo već sad u planu i treća, i tako to krene. Bez obzira na situaciju, mislim, kad bismo se svi predali, gde bi ne bio kraj. A to je eto zanimljivo, Srbije u Švajcarskoj, Švajcarci u Srbiji. To je zanimljivo zbog toga što pretpostavljam da je većina naših gledalaca poznato da dosta zaista našeg sveta živi u toj zemlji, u Švajcarskoj, ali da se naše znanje o tome manje više svodi na to, i pretpostavljam da je naravno velika većina čula za Arčibalda Rajsa. Ali ima, šta je to što je još zanimljivo što povezuje naše dve zemlje, jer zaista manje poznato? Priređivači te knjige su na prvom mjestu Dejan Tomić, njemu se stvarno uvijek zahvaljujemo, on je jedan pravi podvig napravio.
gde u kratkom roku prikupljenu veliku građu sistematizuje, ali osim Dijane Tomića, urednik i priređivač te knjige i Rale Damjanović, Ratomir Rale Damjanović, naš čuveni publicista i Novo Tomić, ajde da pomenem i sebe, u nekom malom obimu, neverovatno u proteklih knjiga prati neki period od proteklih 100 godina. Koliko se puno naših značajnih ljudi školovalo u Švajcarskoj, koliko puno ljudi je posjetilo Švajcarsku, pa ostavilo svoje neke zapise ili trajne veze sa Švajcarskom. Smatrali smo da u toj godini kada smo slavili 100 godina završetka Prvog svjetskog rata, i to smo nekako i napomenuli u knjizi, da bi je bilo vrlo bitno da se na neki način zahvaljujemo i švajcarskom narodu, ono što se opet verovatno malo zna, puno švajcarskih lekara i bolničara, bolničarki je došlo na front u toku Prvog svjetskog rata i pomagalo našim ljudima i o tome su ostali ovi trajni dokumenti koje opet možete da nađete u toj knjizi. Kažem, eto tako, jednim ozbiljnim uredničkim timom napravljen je presek tih odnosa, tako da mnogi ljudi, nama se dešavalo u knjižari u toku leta, da dođu ljudi koji žive u Švajcarskoj pa se onako iznenade nazivom i kad pročitaju, videla sam da su baš bili prijatno iznenađeni da se govori o istorijatu tih odnosa. Ove, a eto, Archibald Rice svakako, njegov doprinos nemerljiv. Nemerljiv, jasno. Ili knjiga i dalje može da se nađe u vašoj knjižari? Može, imali smo i vrlo lepu promociju u biblioteci grada Beograda, što nam je bilo jako, jako drago, da smo nas poslali iz biblioteke grada Beograda, prepoznali su to štivo, celu promociju je pratio uživo Radio Beograd 2 i prenosio je. Svi priređivači su bili prisutni i bio je veliki broj ljudi iz javnih pisaca, dosta se odazvalo, dosta prisutno u promociji, eto tako, baš smo ponosni nekako na tu prvu promociju te knjige, a vrlo značajno po meni. Jasno. Ja ne mogu da ne pomenem, s obzirom na to da verujem da naši sugrađani su to pratili i znaju, vi ste zaista poznati po tome što organizujete, to pomenuli ste za tu knjigu, a ja znam i za mnoge druge, često organizujete upravo promocije knjiga ili neke večeri, slične večeri književnog tipa, eto tako da kažem, što je zaista jako bitno i to je jako posvećeno, ja mogu da posvedočim, to je puna je sala Doma vojske ili već neke druge. Neka druga sala. Odakle crpite taj entuzijazam? To je zaista, i za to moram da kažem da je podvig u današnje vreme organizovati, i to zaista radite često, svi koji prate vaš rad to znaju. Pa hvala vam na tim lepim rečima. Pa nema, to je pre svega neke ljubavi prema književnosti i prema takvim nekim temama koje se trudim upravo malo pre, kako sam vam rekla, ako se svi budemo predali, ako svi budemo posustali, mislim, predaćemo se, programi su takvi kakvi su, svi to znamo, nekako smatram da nema predaje, da moramo da istrajemo na tome. I nekako, baš suprotno tom uvreženom mišljenju, to je nekoj malodušnosti koja uopšte vlada da ništa ne može da se uradi. Bitno mi je da dođu ti ljudi iz Beograda, uglavnom iz Beograda, nisu svi iz Beograda, ali najčešće iz Beograda, većina naših i kulturnih radnika i naučnih radnika na najvišem nivou. Mislim, ni to nije pravedno, ali je tako, činjenica je, živi u Beogradu. I oni kada dođu, oni malo u početku, kada su dolazili, kada smo u početku organizovali te promocije, onako malo sa podozrenjem odlaze u unutrašnjost. Pa kad vide koliko je to interesovanje, čini mi se da i mi sa strane knjižare, koleginice moje, mislim, koje u svakoj prilici pohvalim, koje mi pruže ogromnu pomoć, potrude se, porodica, svi mi, mediji koji se odazovu, proprate to, zaista se potrude, više puta su naši gosti gostovali ovde kod vas u studiju, zaista se potrudimo svi da ih toplo dočekamo, sale stvarno budu pune, oni odu toliko zadovoljni i onda nas oni sami preporučuju drugima i oni sami se rado odazovu. Tako da, evo, sad pisali smo neki projekat i onako pravili smo zatvjet sami sistematizaciju, neko šta smo sve do sada radili i vidim da ima gostiju koji su gostali po nekoliko puta i zaista se vrlo rado odazivaju i uvijek nam kažu za bilo šta da je potrebno da će biti tu da se odazivu. Eto, to je sve ovo što sam vam prethodno nabrojala, utiče na to. Ali kažem, samo je bitno da se ne predamo, da nismo malodušni, da verujemo da može i drugačije da se govori u medijima, da se propagiraju neke druge vrednosti. I to onda nekako vremenom se pokaže kao... Da, ja verujem da vi kada govorite o toj predaji, pre svega mislite na taj medijski prostor kojom smo izloženi, a koji zaista morate priznati nije baš najboljeg kvaliteta, ali eto, ukoliko neko želi, on može da...
Da. Eto, ja se vama i ovom puta zahvaljujem. Ove, više puta su naši gosti bili u vašem studiju, uvijek su bili lepo dočekani profesionalno. Ove, fine su emisije pristigle. Mi smo onda to njima prosleđivali, oni su nastojali kasnije na nekim svojim kanalima da to plasiraju. Tako da, moguće. Da, moguće, naravno. Samo moramo da se trudimo. Moram da vas pitam, vi ste zaista pozvani da o tome govorite. Nedavno smo ovde po gošću gostili jednu profesorku srpskog jezika i književnosti, pa je ona sa svoje strane bila pozvana da o tome priča, a vi ste opet pozvani sa strane, usled činjenice da prosto dugo držite knjižaru, dugo ste vlasnik knjižare, a sad ste i u izdavačkim vodama. Ne mogu da vas ne pitam, na početku razgovora ste rekli da se, da malo postoje predrasude da deca slabo čitaju, a rekli ste da to nije baš tako, da oni dolaze u knjižaru sa velikim interesovanjem. Pa kao neko ko je jako dugo u ovom poslu, moram da vas pitam koliko danas čitamo, koliko čitaju deca, koliko čitaju odrasli, da li kupuju knjige samo za poklon, pretpostavljam da u komunikaciji sa vašim kupcima stičete neke informacije o tome. Pa neko možda najtačnije određenje bi bilo da se to polarizovalo. Znači, na jednoj strani imate i decu i odrasle kojima ne možete da nađete šta nisu pročitali, a na drugoj strani obrnuto od toga. Stvarno, kao dečica kad su mala, roditelji se jako trude, zaista. Mislim, možda ja i nisam dovoljno kompetentna jer ja gledam one ljude koji dolaze u knjižaru. Znači, to su oni koji se trude i koji nastoje što roditelji, što deca, da deca čitaju, da im knjiga bude prijemčiva, da to bude nešto što im nude, da to bude poklon za decu. Ono što primećujemo, što jeste istina, da deca kako odrastaju, gube interesovanje za knjige. Ali to je i taj neki period odrastanja i to je sasvim logično, to se i ranije tako dešavalo. Međutim, ako vi postavite dobru osnovu, ako vi dete naučite od malih nogu da čita, ako im pružite knjigu, ako je to kvalitetna knjiga, evo, poput ove koje smo danas govorili, vi ste sigurno napravili tu dobru osnovu i kada period prođe nekog puberteta, nekog drugog interesovanja, dete će se svakako vratiti tom svom prvom interesovanju i toj nekoj svojoj prvoj ljubavi. Kažem, možda s jedne strane nisam dobar sagovornik, zato što ja gledam one ljude koji čitaju. Ali ono što sam ja rekla vama, što smatram da je vrlo bitno, da moramo svi da se potrudimo i da im prvo ponudimo kvalitetnu literaturu. Kod nas to stvarno jeste, pogotovo u književnosti za decu, nekada mi se čini da se izdavači prosto takmiče. Ko će lepšu knjigu da objavi, ko će da priredi. Imamo sjajne pisce za decu, divne pisce za decu kod nas. Trude se izdavači da prevode i izdanje inostrana koja su vrlo lepo nekada opremljene. Eto, i to je nešto što dodatno privuče decu. Tako da taj trud još uvek postoji i ja mislim da tu može mnogo toga da se uradi. Deca još uvek imaju interesovanja, samo što su im ta sredstva savremene tehnike učinila da to bude sve brže, dostupnije, jednostavnije i onda je to lakše. Lakše je nego da čitaju knjigu. Normalno, mi znamo da se time, mislim, čitave studije, nema ni potrebe da se govori o tome šta se sve onda dešava, koliko je njihov rečnik slabiji, koliko je njihova govorna kultura manja. Sve to postoji. Ali, kažem, interesovanje kod njih postoji i može mnogo toga da se uradi. I postoje ljudi koji se jako trudi. Sjajne pisce za decu imamo, uopšte izdavači. I inače, a pogotovo izdavaštvo za decu je na vrlo visokom nivou kod nas. Tako, ja sam, pretpostavljam da je jasno i vama, našim gledalcima, zašto vas sve uopšte i pitam. Upravo zbog toga što živimo u turbulentnom vremenu, internet se pojavio još pre nekoliko decenija, ali posljednje godine činjenica je ekspanzija. Dok nije bilo, po mom mišljenju, ovih pametnih telefona, i nekako, dok su ljudi kod kući imali samo kompjutere, ali sada kada je to baš bukvalno u ruci, onda je teško. Šta mislite, boriti se sa tim, šta mislite ovim elektronskim izdanjima knjiga? Da li je to adekvatno? Puno ljudi kad da. Ja smatram svakako da nije. Kao veliki knjigoljubac, za mene je knjiga on, kada uzmete knjigu pa čitati, poseban žar i poseban doživljaj. Ja još imam jednu naviku koju moj, recimo, suprug nikako ne podržava. Ja stalno podvlačim grafitnom olovkom, pišem neke sugestije sa strane, živim zapravo dok čitam knjigu, ja živim sa njom, potpuno je doživljam i to je moja knjiga. Jednostavno, kad je tako obeležena, tako ima Goran Petrović jednu divnu priču upravo o tome.
elektronska knjiga to nije nešto što vam to pruža. Ali svakako ne treba ni podaštavati ni taj vid čitanja knjige, ni taj vid, ni internet. Toliko toga nam pruža, toliko nam skraćuje neke stvari. Ali čini mi se da i deca, pa i tu se malo bavimo njima. Ja nekada pođem i od svoje dece, kad ih nešto pitam, oni kažu, pa ne znam, pa pretražite, jo kako, dok su bile mlađe, sad su već stariji, to je već drugačije. I oni i internet koriste, eto, uglavnom za neke igrice, za neku brzu zabavu, za nešto kratko, to je ono što se pojavilo kao najveći problem. Sve je nešto skraćeno, sve je brže i takav je onda i njihov način izražavanja i dopisivanja. Znate već, mislim, jasno, o tome bi moglo jako puno da se priča, ali upravo ja insistiram na suprotnom, da je moguće da kod njih još uvek postoji, što je sasvim normalno, kod dece postoji interesovanje, samo bi trebalo to interesovanje pobuditi na neki pravi način. Trebalo bi svi da se potrudimo, i mediji, i škola, i van te nastavne aktivnosti, različiti domovi kulture, udruženja, svi, nekako, bar jedan deo svojih aktivnosti, oni ljudi koji se bave kulturom, da posvete tome, da podstaknu čitanje, da podstaknu stvaralaštvo njihovo, posvete muzeju, bioskopu, pozorištu. Čini mi se da je to sve nekako mnogo manje nego ranije. Prosto se predaju ljudi, eto. Podsjetilo me to kad ste pomenuli internet da bi mogao da se koristi na dobar način, pa sam čula i zanimljivu konstataciju da je i eksploziv je osmišljen sa dobrom namerom. Dakle, sve je osmišljeno da služi čoveku, samo pitanje kako ćemo mi da koristimo. Želim samo da vas pitam, to mi je prosto jako zanimljivo. Mi poslednjih godina imamo ekspanziju knjiga za koje književni kritičari, ljudi koji se time bave, odnosno o kojima, ajde da kažem tako, nemaju visoko mišljenje. I mi ne možemo da negiramo činjenicu da su te knjige, da se te knjige čitaju i to su možda među najčitanijima. U tom smislu, vi ste vlasnica knjižare, naše poznate kraljevačke knjižare Prozor, kao što smo pomenuli, i moram da vas pitam, šta mislite o tome? Da li možemo tu da kažemo da je bolje čitati, ajde, ne želim da kažem bilo šta, ali knjige možda malo nižeg kvaliteta, ili ne čitati ništa? Šta mislite o tome? Uvijek između ne čitati ništa i čitati nešto, ja sam za čitati nešto. Međutim, znate kako, nekada u izdavačkim kućama, bilo ih je malo, bile su profilisane. Urednici u izdavačkim kućama bili su ili naši, najčešće naši poznati pisci, mi znamo kako Svetlana Marijanković je bila u uredništvu Bigza, Radoslav Petković, vrlo, vrlo poznati pisci su bili ti koji su bili urednici u izdavačkim kućama. Naravno, kroz njihove ruke prođe neka knjiga, to je bilo onako kao kroz sitno rešeto, znalo se šta se bira. Sada to već nije tako. Hiperizdavaštvo, ekspanzija izdavaštva, i to je doprinula ta neka, da kažem, elektronska revolucija, lakše se knjige štampaju, više ne postoje ti kriterijumi, pisac može sam sebi da bude izdavač, maltene i ne vodi se računa koji urednik, a već da ne govorimo o tom delu lektorskom, da li to neko pregleda ili ne. To postoji, ali ipak i pored toga, nekada su se znalo, ljubavni romani su se kupovali na kioscima, a onda se desilo da su se čitave neke izdavačke kuće profilisale tako što su u početku izdavale knjige koje su bile poput tih ljubavnih romana koje smo kupovali na kioscima. Ali čak i te takve izdavačke kuće su vremenom shvatili da nije poenta i da neće moći da opstanu tako, pa su proširile tu svoju delatnost, pa sad vi u okviru takvih izdavačkih kuća možete da nađete i mnogo ozbiljnije imena i drugačije imena. Postoji izdavačke kuće, evo tu bih uvek i tu uvek ističen primjer Gojka Bočević i Arhipelag, koji je od početka bio profilisan i zaista, a kada vidite znak Arhipelaga, znate da je to. Recimo Agora iz Renjanina, Šapanić, takođe, jedna profilisana sad Katena Mundi sa nekim drugim tipom izdanja, ali jednostavno postoje te izdavačke kuće koje su profilisane i koje ne dozvoljavaju da se takve izdanja kod njih pojave. Tako da, jednostavno, to je to neko vreme donelo, ali ja nekako uvek smatram da to sve što je površno dođe i prođe, nešto ozbiljno i temeljno ostaje i da će se to negde u nekom drugom vremenu samo jednostavno odvojiti i nastavit ćemo nekim, ja sam bar večiti optimista, nadam se da će tako biti. Ja poznam ljude, verujem. Ja poznam ljude, verujem da ih poznajete i vi koji samo čitaju klasike. Čak oni to obrazlažu time da
knjiga mora da prođe test vremena da bi se pokazala. I za kraj bih vas eto pitala koliko se čitaju, koliko se eto prodaju, vi ste vlasnica knjižare, koliko se prodaju klasici danas, naši i strani autora? Klasici se uvijek traže. Baš pre nego što sam krenula, koleginica mi kaže, bio je tu ovaj predstavnik jedne izdavačke kuće i mi tako sugerišemo šta bi trebalo, šta da nam pošalje, šta, i kažemo uvek domaći pisci dobro prođu. Bez obzira, čak i ti neki koji su onako pišu neku laganu literaturu, oni već imaju, plasiraju tu svoju knjigu kao da je to proizvod na medijima, pa ima više interesovanja, ali nezavisno od toga, kada neko hoće da kupi knjigu za poklon, kada hoće da kupi knjigu nekim značajnim povodom, uvek traže klasike i najčešće traže domaće pisce. Tako da, prava vrednost, Andrić, apsolutno, na prvom mestu, Crnjanski na drugom, Sabrina dela Jovana Dučića, poslednjih decenija naš narod upoznao veliko delo Vladike Nikolaja, vrlo često njegova izdanja, eto tako. Mada kažem, ima divnih savremenih pisaca ako i pišu kao da su klasici. Mi u gradu našem imamo takvog našeg gradičnog Gorana Petrovića, ali i drugih među savremenim, divnih savremenih pisaca koji pišu stvarno, profilisano. I šteta je kad neko kaže da čita samo klasike. Ima divne, ozbiljne literature. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme za K televiziju. Hvala vama. Poštovani gledaoci, i vama hvala na pažnji. Prijetno.